Prvi susret sa Amerikom se desio 2003. godine. Provela sam nekih 3 meseca u Njujorku. Inače, to je grad u kome je emigrirala dosta iz mamine porodice iz 60. i 70. godina. Ali sam prvenstveno otišla tada kod svog teče i provela neverovatnih 3 meseca. Čak sam i onako nešto malo radila, ja sam tad bila student. I zaista je fascinantan grad i nosim najlepše uspomene. Posle toga napravila sam, evo, ovo je sad neka druga poseta, Chicago, oduševio me je. Mislim da je stvarno predivan, prelep grad i svi ovi ljudi koji su povezani sa ovim festivalom srpskog filma su zaista učinili da pamtit ćemo ovih 5-6 dana koliko smo se družili. I mislim da je divna ideja da postoji ovaj festival i da se svi saberemo i da vi vidite naš rad i da mi sretnemo vas i da vidimo, da se razmenimo na pravi način, da se porazgovaramo ko kako živi, ko se kako bori.